Welcome to stream, sir. Good game, sir. Samo jedno je moj denet. Sad te kjerovi napali je. A, vidiš da me svi napadaju. Vidiš da me prijatelji svi napadaju. Šta radim? Čujemo se, ali čuje se i pasijet. Pa šta da radim? Kad je mikrofon osjetljiv, mora sve da se čuje, brate. Sve se čuje, pazi. Bukvalno se muva da prođe, sve se čuje. Šta je ovo, italijanska partija? Dobro? Gde si, Zemljače, kako si? Šta radiš? Nemate da stratiš ovaj pas. Pa dobro, šta ti kažem, brate. Gde se sakrio oni sa lubenicom? Zovi opet onog čekajte. Pa dobro? Gde si, Zemljače, kako si? Šta radiš? Dobro? Kad sam neću tu da stanu. Češ prijatelju možda na malo rukadu, brate. Češ prijatelju možda na malo rukadu. Da zapalim tablu sa G4, G5. Možda. Rekao sam možda. Kako stani sve, čašelj pa pilata. Tako je prijatelj, vati se za tikvu. Tako je prijatelj moj, vati se za tikvu, Zemljače. Ima i toga. Čekaj stani da razvučem pitu. Čekaj stani prijatelju da razvučem pitu pa da se dogovorimo. Hoćeš to malo... Kad nema onog što reže drva, da. Ne znam šta je, ali samo kod DN na kanalu. A to može biti samo kod mene, to je istina. Ništa loše nisam rekao, samo kod mene na kanalu možda vidite. I šta sad? I šta sad, levo li desno? Ajde levo, jete. Veliko pivo, jete. Veliko pivo, znači veliko, uvek ide veliko pivo, jete. Uvek prijatelj ide veliko pivo. Čekaj, stani, treba sam možda tu da pojedem. Prvo sam treba tu da pojedem, da vam pokvorim struktura. Lavra, gnjava se. Znaš kako se kaže, nema veze, teri vezi dalje. Gde ćeš, prijatelju? Češ na malo i na veliko, kodiš na malo. Otvorio jef liniju, sunce ti poljevi. Prijatelju, na veliku, ode čovjek na veliku, brate. Au, brate, mili, ode čovjek na veliku. Prijatelju, pa ovdje ću da te vodim na more. Prijatelju moj, vodit ću te na more. Dobro, gde si Zemljače? Sa idejom, brate. Sa idejom, brate. Prijatelju, baci tu kantu. Prijatelju moj, baci tu kantu, prijatelju moj. I šta sad kad ćušnem B5? Treba mi za novine, prijatelju, kad ćušnem B5. I B4, još jedan, i B5 još jedan. Jaj, punjene paprike, navali narode. Navali narode na punjene paprike. Visi ko luster, Zemljače. Visi ko luster. Pa dobro, šta sad je? Pa šta sad da radim? Prijatelju, kako da ti ja... Čak i stani da zapalim, prijatelju, celu tablicu množenja. Jeli, prijatelju, da zapalimo celu tablicu množenja. Pa nimo kako... Prijatelju, pa ti ne bi smijao da igraš na strani gde si slabiji. Neko moje mišljenje, ti prijatelju ne bi smijao da igraš na strani gde si slabiji. Pazi, ne bi smijao da igraš tako je. Čekaj, stani prijatelju, ovo ću da pojedem, visiš ovde. Losteri, losteri, navali narode, na lustere, mali veliki lusteri. Dobro, čekaj, stani, drži vodi u rokada. Dobro, što da igra Zemljak je? Pa dobro, ima pravo Zemljak da igra. Znači kako se kaže, igraj, pevaj. Svaki dan, po ceo dan, to može tu da prođe, što da ne prođe? A što da ne prođe? Čekaj, stani, mogu tu da stanem, mogu tu s prijatelji da stanem, da promenimo celu tablicu množenja, dobro? Gde si Zemljače, kako si, šta radiš? Prijatelju, mogu topom da pojedem, ili pojedem sa pešakom? Mogu prijatelju ovako da pojedem, ćuštem ovo, do vrata što se kaže. Prijatelju, ovde visi, prijatelju, ovde visi. B4 pojede, A6 pojede... A7, pojedeš, nikom ništa. Nikom ništa, sunca ti poljubim. Tu ima tu. E moj dene. Znaš kako se kaže, e moj dene. Pa dobro, da ću B4. Ako mi dozvoliš B4, bilo bi super. Prijatelju, ako mi dozvoliš B4, bilo bi super. Hoću tu, prijatelju. Hoću prijatelju tu. Dobro, sad ti igraš. Visi ovde, to si rešio da uzmeš. Uzet ćeš tog, brate, moj rođeni. Ajde ovde se prepakujem nekako. Kako uvek ima negde, pa ne znam. Kako uvek čovjek nađe nešto, 2, 4. Kako prijatelj uvek nađeš nešto, 2, 3, 6, 2, 4. Prijatelju, visiš ovde, nisam vidio. Izvini, nisam vidio. 3, 5, 2, 4, 6. No, pojedi mi ovog. Prijatelju, izvini, gladan sam. Ne znam da sam ti pričao, izvini, gladan sam. Dođi kod Dekija. Prijatelju, ovaj visi ovde. Prijatelju, ovaj visi ovde, koliko se ja razumemo, neka drva. Prijatelju, koliko se ja razumemo, neka drva.
čekaj, stane malo da igramo, ovo im je lošo ovdje. Sad ćemo vrlo brzo da prepakujemo magarinjete. Sad ćemo, prijatelju, mnogo brzo da prepakujemo magarinje, malo magarinjete. Čekaj, stane da mu udarim bananu jednu. Čekaj, stane, prijatelju, da mu ti ja udarim bananu jednu. Čekaj, stane, siđi do rekete, ne smiješ skloniš magarinje, ali visi ovdje. Ne smiješ, prijatelju, pa ja pričam da ne smiješ da skloniš magarinje. Ja pričam, prijatelju, ne smiješ da skloniš magarinje, on je sklonio magarinje. Nevjerovatno, ja pričam, prijatelju, ne smiješ da skloniš magarinje. Prijatelju, ja pričam, ne smiješ da skloniš magarinje i čovjek sklonio magarinje, brati. I čovjek sklonio magarinje, moj prijatelju, znaš kako se kaže, moj prijatelju. Gdje ćeš ti s tim magarinjem, prijatelju, opet mi treba za novine. Opet mi, prijatelju, treba za novine. Gdje ćeš ti, prijatelju, s tim magarinjom? Dobro, sad igraš. Opet igraš. De. Opet igraš. Opet igraš. De, opet igraš, prijatelj. Ajde, maleni, bit ćeš dama. Čak i stani da mu svirnemo odavde jedna Mirka, Svirka i Slavka. Prijatelju, pa ovdje ću moći da te odvedem na more ovdje. Good game. Dođi kod dekija, zemljače, prijatelju, hoćeš da bacimo neku partiju, molim te, 200 partija. Dobro, good game, sir, ajmo zemljače da radimo. Halo, da li se čujemo, jete, nešto je miran četvrčeras. Pa sve su lepe, zemljače, sve su lepe, i što sad, hoćeš tu i tu, dobro, kraljevindika, može, kraljevindika. A može, prijatelju, žrtvim pašake da bi imao, da kažemo, mnogo brzo razvoj figure, dobro. Ovo smo igrali mnogo puta, gledali, analizirali, vada po robama. Vidimo neke druge pozicije. Dođi, da ti uzme meru, veruj meni, starome. Dobro, ovo ide ovde i ovo ide ovde. Koliko se ja razumem, ovo ide ovde i ovo ide ovde. Koliko se ja razumem u neka drva, ovo ide ovde, dobro? I šta sad, niko ništa. I šta sad, ume samo da se derajete. Nikola, gospodjo, je došao na kanal, gde si zemljače, dobro, drži vodu. Dene, drva tek u ponedeljak, pa tek u ponedeljak ćemo da vidimo za drva. Prijatelju, tek u ponedeljak, čekaj, stani tu pa tu da stane na, što se kažemo, doplo je gomilica. Ima neka gospođa, pa ima gospođo, to nije fair, gospođo, vodit ću te na more, gospođo. Vidiš što nađe čovečuljak, sunce li mu poljebim, što nađe čovečuljak. Čekaj, pojedem tu, nikom ništa. Čekaj, stani, prijatelju. Ovo više ne visi, dobro, vrati se nazad, vrati se, Neno, vrati je. Ovo više ne visi, daj da se vratim malo nazad. Moram nekako da ga isfintiram ovdje. Moram, prijatelju, nekako da ga isfintiram ovdje, kako? Kako isfintirati čoveka? Ide ovako, nekako, moram da držim vodu. Moram nekako da držim vodu, imam pa svaka manja, nisam uspio da dokažem što se kaže. Ne, moj ideja, ne. Napade me čovjek, pa gdje ćeš, prijatelje? Hoćeš tu da čuštim G5, to bi bilo dobro. To bi bilo dobro ako bi mi dozvolio da čuštim G5. Ako bi mi dozvolio, to bi bilo dobro, dobro? Pratiš našto, prijatelj, kao po običaju ništa. Kao po običaju, prijatelju, ništa. Tu? Mogu tu da stanem. Hoću tu, dobro? Vaske, Jovex i tako dalje, s idejem G5. Vidi ovo, dade čovjek najjaču figuru, dade. Ovaj ti je loš prijatelj. Ovaj ti je prijatelj, ostade mnogo loši. Samo da ti javim, ovaj ti ostade mnogo loš prijatelj. Ovaj prijatelj ti ostade mnogo loš. Dobro, sad već možda pričamo. Vaske, Zoran i tako dalje, došao kao da si zemljačemo i dobri kako si, šta radiš. Nema te da se vratiš. Sa idejem, hoću da se prebacim ovdje što kaže. Prijatelj, ja ću da prebacim figurini Paganinije. Čekaj, što ni G5? Može G5-ica, dobro? Nema dranje. Pa nema granje. Ima samo kamenje. Neša, gdje si zemljače, kako si, što radiš? Očekaj, prijatelj, ovo ćemo da igramo 200 poteza, izvini, prijatelju. Ovo ćemo igrati 200 poteza. Prebacivke preko Ibarske, drži levo, drži desno. Mora prijatelja nekako da padnu prebacivke. Bilja, došao me zaprati, kako, gdje si? Da reče, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Čekaj, stani, priđi, dobro? Pozdrav za sve ljude, poput mene. Čekaj, stani tu, ne, mogu da pojedem jednom. Da li mogu da pojedem jednom? Mogu da pojedem jednom, sam će ti poljevim. Ajde, pojedem jednom, nije čim će da jedeš.
Sa kraljem. Prije čovjek pojede sa kraljem, sun stipanjem. Pozdrav, pozdrav, Danilo je došao kam. Gdje si inače? Prijatelj, ovo batiš u kantu mnogo brzo. Tu i batiš u kantu. Vidi ovo sunce ti poljubim, šta nalaze ovi ljudi. Gdje ovi ljudi nalaze ove ideje, to mi nikad neće biti jasno. Iskreno. Onda sam u problemu, nisam vidio E5. Sunce ti poljubim, priznam da nisam vidio E5. Jel da sam slabiji? Ali sam baš slabijet. Tu i onda će da me čačka i vodit će me na Marafte. Nisam vidio E5. E, moj Dejanet. Nisam vidio, moram nekako da... Znači, ima i toga, prijatelji, ima i toga. Da li može to da izleti na vrata, sunce ti poljubim? Da li može to i mnogo brzo? Ovo će stvarno da izleti na vrata. Vidi ovo, brate, meni, ne mogu da ga držim, brate. Pazi, ovu poziciju, ne mogu da držim poziciju, sunce ti poljubim. Usvirnem jedan dok je kafani, brate. Vidi ovo kako me lik dobije, lako me lik dobije, brate. Good game, sir, nevjerovatno. Mislio sam da sam bolji i odigrao sam jedan loš potez i prodao sam partiju. Good game. Pazi, jedan loš potez, nisam treba da... Nešto sam odigrao, znači treba sam E5 ja da odigram i to je to. I onda mu loš lovac sve vreme i to je to. Znači E5 sam ja treba da odigram i sve vreme bere lovac loš. E, moj Dejan, good game, sir. Dobar, nešto kako se kaže, Terry Vozdolj, Berlin. Čekaj, isto je španska partija, varijanta Berlinet. Pa ne znam, saznaćemo, brate, vrlo brzo, što ti kaže, posle partije se sve sazna, ko šta, gde, kako, s kim, u kom i tako dalje. Čekaj, stani, prijatelju, ovde sam, moram nekako da te čačkam. Čekaj, stani, hoću ovde, dobro? Vrabac, toni, gitari i tako dalje, došao kam, deset, neću. Prijatelju, moram da te čačkam, malo, moram da te čačkam, ovde pa ovde, u nekim pozicijama. Ako mi dozvoliš. Čekaj, kako ide ovo? Treba se setiti kako ide ovo, sunce ti poljubim, kako ide. Drži vodu, dobro? Opet kasnim, pozdrav, gde si Goran Goti, došao kanal, gde si zemljače? E, moj Gorane, opet kasniš na kanal, e, moj Gorane, sunce ti poljubim, pa što kasniš? E, moj zemljače, zašto kasniš? Čekaj, stani preko cirke, dobro? Kasnim, zemljače, kasniš, pa mora platiš pivo sada. Moraš, prijatelju, platiš to veliko pivo. Sada to za tebe da platiš jedno veliko pivo. Prijatelju, jedno veliko pivo mora platiš. Aj, hašo, da mu ćuštam jedno. Moram nekako mu ću. Spava, zemljače. Dok ja radim, zemljače, ti spavaš. E, moj zemljače, dok ja radim, ti spavaš. Sunce ti, zemaljčko, sad si našao spavanje. Gde si, zemljače, kako se trebiš? Nadam se si dobra. Čekaj, stani, ovde moram da se da radi prebacivke nekako. Prijatelj, ovde nekako mora da radi prebacivke. Ovde, pa ovde. Moram nekako da se prebaci. Nekako, prijatelju, negde moram da se naši isfintiram ovog Zemljakovića. Dobro? Sve super. A, hvala Bogu, sve super. Hvala Bogu, prijatelju, sve super. Čekaj, stani, prijatelju. Ovog Zemljaka mora da isfintiram nekako. Stanem magarinjom ovde. Pozdrav za sve ljude, poput mene. Prijatelju, čak isto ne moram ovaj ovdje da stane nekako, eti. Pozdrav za sve ljude, čak isto ne pojedem jednom. Čak isto ne, prijatelju, moram da držim vodu, vidiš da ovo je rešeno vodi na more, eti. Ovo je rešeno vodi na more. Gde su oni problematičnije, pa ne znam gde su je. Pozdrav, ovdje sam, rolovan i tako dalje, došao nam deset neče. Čak isto ne, vidiš da sam u problemu ovdje, prijatelju. I oni su dužni mnogo piva, pa ne znam ko je dužan i zašto je dužan, samo znam da je mnogo ljudi dužno mnogo svega, samo znam, prijatelju, da je mnogo ljudi dužno mnogo, znaš, neki stvari, ali dobro, rešit ćemo to. Čekaj, stani, pojedem ovako. Čekaj, stani, prijatelju, oći tamo. Čekaj, stani, prijatelju, vidiš da sam u problemu, prijatelju. Prijatelju, vidiš da sam u problemu, prijatelju. Čekaj, stani, da skinem ovo jako drvo, što se kaže, prijatelju, daj da skinem ovo jako drvo, da me ne vodi na more. I oni su dužni, eto. Ko je dužan, prijatelju? Ko je dužan? Čekaj, stani, možda ću E5 da ćušnem. Možda ću, prijatelju, E5 da ćušnem. Vidi ovo, brate, meni. Ovaj zemljak mi ne misli dobro, eto. Pazi da ti deki kaže, ovaj zemljak mi ne misli dobro. Rokada? Čekaj, stani, prijatelju, rokada i E5 da ćušnem.
da nekako ćušnem E5, on se ti poljubi, moram nekako E5 da ćušnem. Dobro, moj bojan došao, jel četvrtu detetuzu nikad nisam znao, nisam, moj bojan je došao, ali gde si zemljač? Čekaj, stani ovog zemljaka, mora voljim, mora, sloboda, nem kada je došao, kada, gde si zemljač? Imaš prijatelju, crno lovca, sena belovec. Prijatelju, E5 ćušnem, ćuš to da baciš u džubrevec, sad pretim E5. Pretim prijatelju E5 da baciš u džubrevec. Vidi ovo, brati meni. Vidi ovo, sunce ti poljubim, E5, opet hoću E5. Vidi ovo, moj Dejane, brate mili, et. Pa da li me zezaš, brate meni, da li me zezaš, brate meni. Da li me zezaš, brate meni, da li me zezaš, et. Pozdrav, pozdrav za sve drugare, pozdrav za sve drugare, et. Neverovatno, brate meni, da čovjek pali sve po kući, si popalio, sunce li ti poljubim, si sve popalio po kući. Al, brate, nema, ne da mi čovjek da diše, mi ne da, brate. Ne da mi čovjek da dišem, brate. Pazi, kad mi čovjek ne da dišem, sunce ti poljubi, mašinsko si, sve popalio po kući. Znači, ne da mi da dišem, brate, good game, sir. Pazi, kad mi ne da dišem, brate, nalazi F3, nalazi neke tako neke čudne poteze da to strašno, brate. Ali dobro, brate. Znači, kako se kaže, teraj vozi dalje, brate. Uvek je good game, sir, i teraj vozi dalje. Molim, dve partije, prijatelju. Mogu ovde da stane neki šah ovde. Ili, prijatelju, neki šah ovde. Ali prijatelj, neki šah ovdje da ti ja svirnem jedan za početak, ili još jedan da ti svirnem ovdje za početak samo. Za početak, prijatelj, da ti svirnem ja nekoliko šahova, što se kaže, pa ćemo da se dogovorimo i ovdje još jedan, ili ovdje još jedan. E, bolje ovdje još jedan, vidim da će staneš. Ko je prijatelju? Ajde daj da ti svirnem još jedan, da ti svirnem još jedan. Koliko, prijatelju, šahova mogu da ti dam? Pa mnogo, šah ovdje. Čekaj, stani, prijatelj, šah ovdje jedan. Čekaj, stani, prijatelju, šah, ovde jedan, gde ćeš? Ovde jedan. Znaš kako se kaže, ovde jedan. Ovde, ovde, ovde sam, ovde. Nek mi nosić po crveni, nek mi nosić po zeleni. Prijatelju, nek mi nosić po crveni i nek mi nosić po zeleni. Vidi ovo, pobeže preko Ibarske, sunce mu Ibarsko. Juj, ajde sad pobegni, ajde sad pobegni, ajde sad pobegni. Samo da, aj tam babu zemljače, good game, sir.